Ja razmišljam o Gagijevom slučaju ovde, dramatičnom, razumeš? I ja kao magistar dramaturgije vidim da on čovjek trpi ove napade, sve. On mora da uradi nešto radikalno. Da klekne, da plače i da se izvini. I narod će da bude na njegovoj strani. Nema, to je ko kad zakenjaš sa nekom ribom. Moraš bre da uradiš nešto. Gagi i Anabeli i Milošu, uradi to. E, bravo, evo vidiš šta je pravo, bravo. Izvini, Miloše, izvini. Ali klekni. Kome? Da kleknem? Dramatičnije, ko Kasandra, ja bi ga kleknio. Miloše, izvini na svemu što sam uradio i povredio te i ne znam šta. Bravo. Anabeli se izvini isto, što? I njoj. Vratit će ti se, brzo, sve... A zbog toga mislim? Sad ćemo sve da okrenemo. A ja ne želim da mi se vrati. Kako rekao si da želiš? Nisam rekao da želim. Nemoj sad sve zabrljao, tamo ti je krenulo. Izvini ako sam je povredio, ali ne želim da mi se vrati. Aplauz za momka. Evo vidiš sala. Sad je omiljen.